Ja sam imala osmeh na licu tokom celog prvenstva, zato što meni je stvarno ovo bilo ostvarenje sna. Zato ja najviše pričam o lepim stvarima, tako da i stvarno volim da ispoštujem ljude koji su došli da nas podrže, ali isto tako volim da kažem da nam nije bio baš najlepši osjećaj kad nije bilo baš mnogo ljudi na prvoj utakmici protiv Belorusije, jer stvarno su naša očekivanja bila veća i verujem da bi možda i utakmica bila drugačija, da je bila puna hala i kao što sam rekla, što je više bilo ljudi, ja mislim da smo mi prožele bolje partije u Zrenjaninu. Najbolju utakmicu koju smo odigrali je bilo protiv Belgije pred punom dvoranom. A samim tim što smo pobedile drugu utakmicu protiv Rusije, naravno da neću skidati osmeh s lica zato što smo znali da ćemo igrati u Areni, u našoj najlepšoj hali. Stvarno sam se radovala tome i samo sanjala o tome, tako da jedva sam čekala meč četvrtfinala protiv Švedske da igramo i uživam i naravno na kraju nadala sam se i pobedi, što se i ostvarilo. Sve to košarka, sve to sporta i život, ja kažem. Kad god se pobedi, naravno svi smo zaslužni, isto tako kad se utakmica izgubi, svak snosi deo odgovornosti, svak ko je bio na terenu, na klupi, sve to normalno, neko snosi veći deo odgovornosti, neko manji. Da sam ušla zdravo u utakmicu, bilo bi sigurno drugačije. Bila bih ja drugačija zato što od četvrtfinala pa i sam dan polufinala sam imala potpuno drugačiju pripremu za utakmicu od prethodnih i samim tim igrala sam više srcem i željom, a glava je bila ni približno spremna kao što je meni obično spremna. Jer čim ja nemam osmeh na licu konstantno znači da ja nisam potpuno tu i uživam. I Španija je jedna od retkih ekipa protiv koje čovjek mora stvarno, tim uopšteno, da bude maksimalno spreman. Ogroman uspeh. Ja kažem kako smo počele pripreme i kako smo, neki od nas su se i kasnije priključile zbog obaveze i svega. I što smo imali kapitena koja se porodila pre 2-3 meseca. U sve te okolnosti nismo mi sumnjale u uspeh, ali znali smo da će biti mnogo teško. Baš sam srela sudiju koji mi je dosudio tehničku i kaže kako su ga svi zvali i pitali zašto mi je dosudio tehničku zbog labela, a u stvari tehničku nisam dobila zbog labela, nego sam izvadila nakon toga. Ali eto, ovo je bilo interesantno da je stvarno bilo toliko ispraćeno i toliko gledano da su mi rekli da su iskinuli sa YouTube-a jer je na kraju se vodila kao reklama pa više nije moglo da stoji. Eto tako da mi je to baš bilo simpatično. Nije se mnogo očekivalo od nas, niti smo mi očekivali mnogo od sebe, sem da pružimo ono što je najviše moguće, jer je prvo svetsko prvenstvo i mnoge ekipe su tu bile i spremnije i jače od nas i Turska je bila domaćin i favorit, ali imali smo šansi, mogle da ih pobedimo, ali na kraju ja volim da kažem, oni su nas pobedili 2013. za 3. mesto i 2014. na svetskom u četvrtfinalu i zato smo mi bile posebno motivisane da im vratimo u četvrtfinalu evropskog prvenstva 2015. i eto tada je sve i krenulo do našeg zlata. Sećam se tačno momenta kad sam osjetila da će to biti mnogo dobro evropsko prvenstvo, a to volim da kažem kad smo izgubili od Rusije preko 20 razlike u grupi i sećam se baš da su me pitali i ja sam bila mnogo hladna, puna samopouzdanja i rekla, zato što sam osjetila energiju devojaka, osjetila da smo baš složne,
podrška prava jedno drugoj, da smo ostale pozitivne, da verujemo jedno drugo i rekla sam u ovakvim trenucima se pokazuje pravi tim, mi smo pokazali da smo tim i stvarno sam znala da će to dobro da završi. Nisam znala da će završiti savršeno, ali sam verovala da će biti mnogo dobro. Kad sam mnogo srećna, uzbuđena, ja tada volim mnogo i da se šalim i onako pozitivna sam i delim tu svoju energiju i često i ne razmišljam šta ću reći, ali jeste, kad smo otišli do publike da im se zahvalimo što su došli da nas podrže, neko mi je uzeo gumicu za kosu i stvarno u tom trenutku verujem da mi je neko tražio dres da bi ja verovatno skinula dala i onda tada je ostala priča i mnogi su dolazili i na balkonu me čekali Sana daj mi dres, tako da je to bilo baš simpatično, ali je. Stvarno sam ponosna na ovaj tim i mnogo volim i devojke i stručni štab zato što kažem da stvarno se nije desilo ni jedne godine da mi razočaramo i ne kažem rezultatima, iako stvarno na kraju ih imamo, nego načinom na koji se odnosimo prema zemlji, reprezentaciji, način na koji igramo, a to je da stvarno damo sve od sebe i da nema posle svake utakmice ni jedna ne žali ni za čim jer je dala u tom trenutku najbolje od sebe. Tako da sam baš ponosna što sam deo te priče koja od 2012. je prošla kvalifikacije za evropsko, onda na evropskom bila četvrte. Ja volim da kažem i taj početak jer je to bilo mnogo teže nego sada kad se već uđe u neki ritam i napravi, da kažem, neki uspeh kvalifikacije. Onda je bilo evropsko na kojem smo bile četvrte i otišle na svetsko prvenstvo. Onda na svetskom smo bile u 8 ekipa. Posle toga je došlo i zlato, onda i treće na olimpijskim igrama i posle toga je bilo jedino prvenstvo gdje je ipak dolazilo do promene i u stručnom štabu i igrača i eto opet posle 3 godine smo se okupile i nastavile tu priču što mi je posebno drago. Milica je neko ko, da kažem, je mnogo pomagao u trenucima kad treba igra odbranu na playmakerima jer je ona neko ko najbolje krade lopte i neko ko je, da kažem, najnezgodniji odbranbeni igrač, posebno za playmakere, jer stalno juri oko njih i oni ne mogu da se opuste ni u jednom trenutku. Tako da, što se tiče odbrane, ona je često branila, da kažem, moje igrače. A što se tiče napada od 2012. što znači 7 godina, ja sam igrala playa i to se nikad nije menjalo. Mnogo je potrebna i, da kažem, neophodna podrška ili trenera ili roditelja. Ja sam imala podršku tate, naravno i mami i cele porodice, ali bez njegove podrške i njegove, da kažem, pomoći ne bi možda se sada ni bavila košarkom jer sam imala mnogo težak period gdje su me zanimale mnoge stvari, posebno sa 16-17 godina i da nisam imala njega uz sebe koji mi je dao prave savjete i možda, da kažem, me na pravi način usmerio, ne bi igrala sada. Najžalije mi bilo što ne bi igrala za reprezentaciju Srbije i ostvarila ovo što jesmo. Ja smatram da treba da bude dobra atmosfera, ali je više to zavisi od trenera kakav tim napravi. Jer ako napravi 12 kvalitetnih, zrelih ličnosti, onda neće biti problem na terenu. Jer nije potrebno da se mi družimo i da kažem ni da se volimo van terena. Bitno je kad utakmica počne da smo tu jedna za drugu, da se volimo, poštujemo i to se osjeti i donosi rezultat. Bilo je normalno da ja krenem da se bavim košarkom, ali stvarno
Stvarno nikad mi nije bilo ništa nametnuto. Nekako valjda sam ja uz sestre i brata i bila odrasla s loptom i želela time da se bavim i mnogo sam volela košarku i mnogo i dalje volim i pružila mi je najlepše trenutke u životu i upoznala sam najbolje prijatelje i tako da baš sam srećna što se bavim time i drago mi je da mi je tata i trener i da je mogao mnogo da mi pomogne u životu i sa savjetima i da napravi od mene igrača kakvog ja volim. Ja sam imala tada 18 godina i Flamurtari je hteo da igra FIBA Cup i mi imamo, mislim, moj tata i tim Herceg Novi imam baš dobar odnos sa albanskim timovima uopšteno, a posebno Flamurtarijem i tako da smo se dogovorili da ja dođem na 3 meseca i odigram i to je nekako bilo i prvo iskustvo i prvo profesionalno iskustvo i bilo je baš lepo i drago mi je da sam otišla i bila tamo. Mogu reći već sa 15-16 godina kad sam u Herceg Novom igrala ABA ligu za Herceg Novi i tada igrala za prvi tim i ABA ligu koja je tada bila stvarno jaka, veoma kvalitetna i igrali su dosta hrvatskih jakih timova, tada je bio i Šibenik i Gospić, igrala Vojvodina i Crvena zvezda i tako. I tako da ja kažem da sam pre 15 godina počela da se bavim profesionalno, što je stvarno dugo i onda, ali onako prvi, da kažem, profesionalni ugovor, jer tata mi je bio trener u Herceg Novom, sam potpisala za Aris u Grčkoj i to je bila moja prva godina i svaka sezona mi je donela nešto lepo i novo i naučila sam dosta i da kažem nekako postala zrelija i jača, kvalitetniji, nadam se, čovek, jer su mnoge teške stvari me ojačale, a neke lepe baš su mi pomogle da nastavim dalje da se bavim ovim i da uživam u svemu. Ja sam bila stvarno nekako presrećna, puna samopouzdanja, a i prva godina u Los Angelesu u Sparksima je meni bila nestvarna, zato što ja kažem, za mene je to sve bilo novo, prelepo, bila sam presrećna i preponosna što sam deo tog tima i onda se to i osetilo na terenu i tako je završila sezona lepo. Nažalost smo izgubili u polufinalu, ali sledeće godine sam imala neki lep osjećaj za tim, ekipu, jer kod njih ostaje većina devojaka, ne menjaju tim, tako da sam znala sa sličnom ili istom grupom ljudi da ćemo sledeće godine verovatno i osvojiti i tako se i desilo i baš sam srećna što sam bila deo tog tima. Kad sam prve godine otišla, za mene je to bilo nestvarno, za mene je to bilo ostvarenje sna. Mislim, ipak smo mi proveli detinjstvo gledajući utakmice NBA i budili se u 3, 4, 5 ujutro da pratimo i sam osjećaj što sam doživela da igram u toj halama, Madison Square Garden, Staples i ostale, stvarno sam uživala u svakom trenutku i bila srećna što sam deo toga i kažem, to se osetilo i na terenu, a za mene je bilo sve u poređenju sa Evropom mnogo organizovanije, bolje. Volim da kažem da je tamo prava košarka u smislu nama je samo je bilo potrebno da dođemo na trening, a ostalo je sve spremno. Znači, mi ne moramo da razmišljamo ni o čemu nego o treningu i košarci i to se oseti na terenu, zato su i najbolji na svetu jer ne razmišljaju o stvarima, niti drugi razmišljaju o stvarima kojima se one bave van terena, nego samo ih zanima kako neko igra i to je to. Baš smo imali dobar tim i ja baš sam se juče dopisivala sa Tinom čas jer ja s Tima govorim, stalno je zovem, nego Tina vratiš se u Evropu jer ona igra sada u Kini
i sve pričam Tina vrati se u Evropu da osvojimo Euroligu, pošto mi to nedostaje i želja mi je, jer sa njom je nekako bila najbolja saradnja pick and rolla i za mene najbolji igrač, centar sa kojim sam igrala i koji je meni odgovarao, tako da voljela bih da zaigramo još jednom i da eto, nadam se, ostvarimo i taj uspeh. Volim stvarno da kažem da je za mene najbolji ženski, evroligaški, najbolji ženski tim u Evropi u smislu, kao što si rekao, ne trofeja, nego same organizacije, hale, imaju muški tim koji je dobar, navijače, jednostavno ime. I to je za mene najbolji tim u Evropi, ali po rezultatima i ne baš i ne toliko ni možda po igračima. Jesu igrali jedni od najboljih igrača na svetu u Feneru i zna se da Fener uvijek ima najbolje, ali u Rusiji su najčešće najbolji igrači sveta, ali ovako samo ime, organizacija, navijači, ja mislim da je najljepši osjećaj igrati tamo. Svi misle da sam ja napravila pauzu zbog neke povrede. Ja sam imala u godinu dana povredice, da kažem, mišića i lista ramena, ali ništa to nije toliko ozbiljno koliko moj osjećaj da kažem, za košarkom i nedostaje ono što sam prava ja, to je ogromna ljubav i uživanje dok sam na terenu i na treningu i na utakmicama, a to sam ja izgubila jedan period jer sam pa eto, samo što kažem da mi je prošle leto bilo prvo posle 10 godina da sam bila slobodna. Pokazuje to da definitivno nisam na vreme razmišljala da uzmem slobodno, da se posvetim sebi, da odmorim i telo i glavu i dušu i da nastavim, nego sam ja, a posebno mi je teško palo 2 godine za redom Amerika, reprezentacija Evropa, tako da mislim da sam malo preterala i došla do zasićenja i shvatila sam da mi fali ona moja ljubav i energija i zbog toga sam najviše uzela slobodno i mislim da pametniju stvar nisam u životu uradila, posvetila sam se sebi. Najteže mi je palo finale FIBA kupa što smo izgubili, zašto je to bilo pred našim navijačima, puna dvorana i baš sam se potresla, ali s druge strane igrati 2 finala nije ni to lako, tako da je bilo lepo. Uvijek sam birala timove gde bi mogla i želela da ostanem duže i da kažem timove gde sam ja smatrala da bi mogla možda da im pomognem da dođemo do neke, zato što ja sam to gledala kroz reprezentaciju, gledala emotivno, u smislu u reprezentaciji sam igrala kvalifikacije 3 godine za Evropu, na kraju smo došli do olimpijskih igara i na kraju medalje. I uvijek sam tako i birala timove da odem i onda da gradimo uspeh i na kraju da ga napravimo, dok nisam shvatila da definitivno treba da odem u tim koji već ima izgrađeno ime i ima trofeje iza sebe i samim tim i drugačija organizacija i priča i eto, ali dobro, trebalo mi je dosta vremena da to shvatim i nekako iz svake sezone ojačalo me kao čoveka i ja mislim da sam i napredovala kao igrač zato što je bilo mnogo teško menjati sezonu, menjati svake sezone tim i mesto i sve. Jedino što sam u Dinamu iz Moskve bila 2 sezone, ali ni to nije bila godina za godinu, nego sam između bila u Turskoj. Burž je poznat po tome da je grad košarke. Mislim, svi se šale sa mnom da možda nije ni grad, nego selo. Ali dobro, da je grad košarke, imaju jednu od najlepših dvorana u Evropi, jedan od najbolje organizovanih timova su, igraju
godinama unazad Evroligu i u 8 timova su uvek, tako da eto, zbog toga sam najviše izabrala taj tim jer želim da se posvetim još košarci. Ja sam odrasla u košarkaškoj porodici i svi moji snovi su bili u vezi sa košarkom i ja sam stvarno provodila na terenu 10 sati igrajući basket, igrajući sa dečacima protiv dečaka, trenirajući, gledajući košarku, tako da uvek sam sanjala naravno da igram i u Women NBA-u, da budem jedna od najboljih i u Evropi i na kraju da to iskoristim i eto, budem primjer i širim pozitivnu energiju. Kad su u pitanju određene utakmice, prvenstva, definitivno. Motivacija i koncentracija, dve najvažnije stvari. A pre toga posvećenost. Pre toga ja mislim da je broj 1 posvećenost, rad, tata bi rekao asketizam, to je znači komplet posvećenost sportu i onim čime se bavimo i onda kad se desi. A samim tim i ako si posvećen ili si koncentrisan, usmeren samo na to, a posebno onda i motivisan jer želiš. Tako da ja mislim da iz posvećenosti stvarno sve i kreće, a bez te dve stvari se ne može ni pobediti utakmicu, ni dobro odigrati. Unazad nekoliko godina, mada ajde da kažem i cijeli život, uvijek su me zvali Vesela, tako sam imala nadimke Vesela, ne skidam osmeh s lica i vremenom i osmeh mi nikad nije bio lažan jer stvarno se trudim u životu da radim sve u čemu uživam i zato mi je osmeh stalno na licu. Ne mora da bude lažan jer ne bi bila tu da mi nije lepo. I tako da nekako sam želela možda uvek da prenesem ljudima moj način razmišljanja i sad možda će nekome da znači ja bi volela i zato sam uvijek govorila želim da budem motivacioni govornik jer smatram da stvarno razmišljam na način na koji me čini svakodnevno srećnom i uživam u životu, uživam u malim stvarima, veoma sam zahvalna osoba i onda sam htjela da to prenosim na druge i onda je došlo i to da upišem psihologiju i da malo detaljnije istražim naš um, iako je teško to da ikad shvatimo. Volim da gledam telefon kad sam slobodna i ne volim da me uznemirava zvuk. I posebno kad sam u društvu ne volim da koristim telefon i ne volim da mi išta odvraća pažnju i tako je. Znači kad ja želim i pogledam, naravno u slučajevima da treba neko da me pozove, neko poseban, onda se trudim da uključim zvono i što mi bude potpuno neverovatno jer se to dešava jednom, ne znam nije ukoliko, da ja čekam poziv i onda mi se iznenadim iza zvuk. Svi me ne ni nagovaraju, sad više me savjetuju da bi trebalo da imam, ne toliko možda zbog sebe, da ja ne znam nija da se pokazujem na društvenim mrežama, nego možda zbog budućeg posla kojim želim da se bavim, a to je možda način kako da predstavim sebe i da doprem do ljudi. Ali ja ću nekako, takav imam stav da ću gledati da jedino ako bude stvarno bilo potrebno za moj budući posao, ja ću i otvoriti, ali što se tiče ovako mene privatno, mislim da se to neće desiti. Obožavam sport i mislim da bi se bavila tenisom, ne znam. Teško mi je da zamislim da sam u sportu koji nije timski, ali ja se toliko divim teniserima da mislim stvarno i Novaku i Federeru i sad su pokazali da su stvarno posebni ljudi.
Znači, neko ko igra na taj način na koji oni igraju i ko se ponaša na taj način, stvarno, ja volim da kažem, predstavljaju posebne ličnosti na koje ljudi treba da se ugledaju ne u sportu nego u životu i zato mislim da je taj tenis poseban i to bi bio ogroman izazov za mene jer znam da je veoma teško da se izbori sportista da bude među najboljima na svetu, a posebno je teško da to i održi, tako da bi tenis bio najveći izazov za mene, pošto se bavim psihologijom, svim mislim da bi možda tu. Šetnja, čitanje, a sad dosta i učenje, ne mogu nazvati to hobi, ali moram sad da se posvetim fakultetu dosta, ali išla sam i na ples, učim jezike, tako da dosta stvari, baš dosta. Kad sam bila slobodna ovih 10 meseci, bila sam najzauzetija, da kažem, ikada u životu, tako da zanimaju me mnoge stvari i želim mnoge stvari da naučim. Kad igra naša reprezentacija, pratim sve sportove, ali apsolutno sve i sve me zanima, uvijek navijam, a ovako, pa, najviše košarku i tenis. Meni kažu da sam prvo naučila da driblam, a onda da hodam, tako da, eto, ne sjećam se. Uopšteno ovako košarkaškog idola imala sam kad sam odrastala, sestre su mi bile idoli, a ovako mnogi ljudi, uopšteno sportisti i sve osobe koje uspeju da ostanu dobre i da pomažu ljudima i kvalitetno i da ređe uspehe i da to dele na pravi način, a posebno uspešne i skromne ljude, to su mi idoli. Zavisi gde, ali drugarica i ja koja sedi pored mene volimo pred utakmicu, to smo sad praktikovali najviše, ona u Sepsiju, a ja u Francuskoj, da puštamo muziku glasno i da pevamo i da se snimamo i šaljemo jedno drugo i to nam unese dobru energiju i uvijek slušamo našu muziku i završi uvijek dobro. Ove godine mi je bilo mnogo lepo u Francuskoj, ali ipak morala da izdvojim možda Istanbula. Istanbul je stvarno nestvaran, a i Los Angeles, a i Moskva je divna. Da, teško da mogu da izaberem, ali zna se koji je prvi, to je najvažnije. Herceg Novi, a sad ostali mogu. Neke zanimljive stvari, lepe, to je stvarno labelo, mislim, to ne može, a recimo sestru kad sam poljubila usta, to mi je bilo interesantno zato što je neko udario i ona mi pokazuje krv, ja je poljubim usta, onda kad je ona izbila nogom loptu koja se zaglavila jer je skočila, mislim, recimo tako neke stvari ili ne znam, za mene najposebniji trenutak je kad se ona povredila u finalu, a ja sam videla da je ona sa strane i da nije mogla da bude prekid i izbacila loptu, a da ona uđe, nekako mi je to emotivno najdraži osvajanje zlata, ali ovako ima raznih ludih i to, a teških verovatno sa ovog protekle evropskog prvenstva. Ne mogu da izdvojim nikoga posebno. Znam, ono kad sam počinjala tek, stvarno mi je bila Diana Nolan koja je igrala tada u Jekaterinburgu, igrač koji me najbolje čuvao i nisam volila nikako da igram protiv nje, a vremenom sam shvatila da ne obraćam pažnju na protivnika. Ako sam ja dobra, nijedan mi nije protivnik težak. Druženju s prijateljima je to broj jedan i moru, definitivno. Sve što ima veze sve što je u vezi sa morem, meni je omiljeno i uživam. Ali eto, broj jedan,
vreme sa porodicom i prijateljima, to mi je najlepše uživanje. Da se trude, da ne izgube želju, volju i da uvek se sete lepih stvari i da uvek vole košarku, a ako ne vole, onda treba da se bave nečim drugim. Da jednostavno vide, osete i pitaju, da kažem da preispitaju sebe da li vole. Ako vole, onda im ništa neće biti teško i uspeće u tome.